Dobar dan, dragi gledalci. U prošloj epizodi Đasitov kroz istoriju gledali ste tajnovito selo Gaćice. Gledali ste tajnovito selo Gaćice, odnosno šumu u Gaćicama i razna pisma. Razna pisma i događaje koji su zanimljivi u to polje. Sad idemo na licu mjesta. Ja se izjavam. Sada idemo na licu mjesta, tačnije na mjesto, na lice mjesta, na mjesto, na lice mjesta idemo. Tačno u Gaćice pronađemo hieroglife. Dragi gledalci, nalazimo se na licu mjesta, na mjestu lica u selu Gaćice. Sa vam je gospodin iz prošle epizode. Možete vam, gospodine Zakrijav, objasniti kakvi su ovi hieroglifi? Ovako, ja prvo na njih jedan dan, ovo moje sve imanje, sve, moj zid, ja vidim odjednom drugčiji zid. Ali dok sam ja skonto šta je drugčiji, meni trebao 2 sata, mi smo se razgledali svi. Ja vidim nešto piš, ali nisam to niš mogao skontati, jedva ABCD znam, jedva sam i to naučio. Pa sam ja zvoni sa Hayata. Suljo, mojo i njihov suko pudu su hvatali izgleda neki plavi kanal, Al Jazeera i neki kanal. Možete li nam objasniti šta je ovo ovdje? Mene ovo najviše liči na kuću, nisam siguran. Znači u kuću. Moja ima ovako još balkon na ovoj strani, nije moja kuća. Možda odno komši Ahmete. Ahmete! Ahmete! Evo, druže Ahmete. Ja sam voditelj emisije Put ovog svijeta sa Đasitom. Je li ovo vaša kuća? Možete vam pojasniti, molim vas ovdje. Ima me taj lanac, boga. Je li ovo vaša kuća ovdje? To šta je, građevo? Ja mislim... Ovo će biti moja kuća. Ovo je odmah ko... Nije od njega, znam ja njega. Ima balkon. Ima papir. Nema, nema papira. Ovo je bilo prije rata, bila je ovdje kuća jedna. I kad su napali, ovu su kuću srušili, ovu moju su razvalili. Znači, prije rata bila kuća. Jes. Imate li vi papire za tu kuću? Ma ima, sve piše. Ne moraš vat papire. Ima tamo, ja sam išao, dole silazi u grad. Ima autobus, ide svako jutro, u 7 sati. Jesi li bio kod one Đule dole? Jesam. Znaš ti da je ona ožela odmah brata od dijete? Ne bi rekao da je dosadan, jarane, ali malo ti je glupa priča. Da se mi vratimo na temu naše emisije. Da se vratimo na temu emisije. Znači, tema emisije je čija je ovo kuća ovdje. Nije to, ovo je druga emisija. Ovo je bio naš drug Ahmet Mahkamer. Eto, faraonci, muško, jedno žensko. Vidimo ovdje neku nožnu, stožnu, ona će vjerovatno ići na klanje sada. Tu dolazimo opet do Muje, Sulje i Pujde. Pujde će vjerovatno Virogović, ali će se krhat Mujo i Suljo i fatat će kanale. Eto, otkud njima energija. Oj mu Kelepa, ljubavi moja, mogu li dobiti da vidim tvoju ruku? Ovdje je tvoj princ Erđibad. Želim da vidim tvoju lijepu ruku, da ti dadnem poklon svoje ljubavi. Nadam se da će ti se svidjeti ta ruža, taj znak moje ljubavi. O mu Kelepa, da li ti se sviđa ta moja ruža? Nadam se da će ti lijepo. Možeš li nakon 20 godina u zatočeništvu tom izaći da vidim tvoje lijepo tijelo, tvoje lijepo lice i lijepu kosu? Želim da te vidim. Da li ćeš izaći? Molim te. Ćao, Dragane! Oče!
Aj, zašto me udarate? Šta sam vam radio? Aj, ja nisam ništa kriv. Šta nisi? Aj, oprostite mi, molim vas. Vidite da ne znam o kojim mjeskom pričam. Aj, Sigurno šta na sam Matiju vam- suje sada. Ovo su... oprostite mi, molim vas. A šta sam vam ja uradio? Hoć vamo! Šta sam vam uradio? O, fofronac. Ja sam išao normalno ovim Hoću vam putem prevoditi, i... Ja ništa ne razumijem, šta vam Ja se sam šina? završio Oprosti mi. Ja sam završio 5 razreda osnovne, moga. Za Oprostite mi. Jas? Ali... Ma šta Matiju suješ, ba? Prevodi. a, molim vas. Ko si što Matiju suješ? Reci mi. Aj, Hudba. Reci mi. Ko si ti što Matiju suje, reci mi. Ko si ti, Šoban? ja sam, oprostite, ja sam peperonac. Šta kaže? Jo sam fofronac. Oprostite. Šta oprosti? Ma nemoj da ti on, nemo oprosti. Aj, Kome je ti, a Matiju? šta sam vam uradio? Vidite, dragi gledalci, on govori nekim Šta sam vam urodio? stranim jezikom, ja njega ništa ne kontam. Lafo, obukao se odijelo, misli on, macan, jel? Govor mu. Aj, oprostite. Šta hoće on? Što hoš od nas? Ma ne želim ništa, ja ne želim, ja želim izbjegavat svaki mogući oblik sukoba. Šta Matir suje, jel? A, Matir suje. Kad ne već Marsani, još da prođem živ, istra. Neš Marsane, jel? Šta neš Marsane? Ništa sa... Aj, oprostite mi. Ništa gore, bola. Ništa gore, šta neš Marsane? Jel, ništa. Vidite, dragi gledalci, vodi ga, bola. Vidite, dragi gledalci, šta ja sve riskujem s budalama, moram da se hrvam. Lafo, maramice, kulturan. To je džubre jedno, dođi vamo. Dođi vamo, bola. Dođi vamo, snima. Šta ti ban, jel? Šta ti je lafo kulturan, jel? Reci mu. Šefe, Šta? ja mislim da smo pogriješili čovjek. Šta smo pogriješili, ba? Nemoj ti meni govori da smo Dobro, Nemoj ti meni dobro. govori da smo pogriješili. Nismo bola pogriješili. Fofronac prođe. Vidiš ga bola ne suje, Matije. Kome ti Matije suje? Prevedi mu. Što suješ, Matir? Ja nisam ništa loše rekao u mom jeziku. Ma nemoj za njenu, bola. Nije ništa za nije rekao, nije ništa rekao. Šta nije Ništa rekao? loše Sad nije ništa rekao. nisi rekao, jel? Oprostite, ali ja vas ne poznajem. Šta je rekao? Šta je rekao? Kaj da nas ne poznaje, čovjek? Šta ne poznaje? Patiš ti je mislio da ne. Šta patiš ti je mislio? Ja ću tebi. Mene čeka. Oj, otpadaš je mi muda pa vi priča. Ode on u školu. Lafo, on dobar. Odiš je moja zakezimovska muda. Vidi ga. Ja ću tebi jebati ženu. Samo čeka.